Dame i gospodo, dobrodošli u emisiju koja se zove Dijagnoza, koju za vas i samo za vas prave radnici Niške televizije. Govorimo o večnoj temi. O temi o kojoj se pričalo mnogo dugo i o kojoj će se pričati mnogo dugo. Razlika između polova, ravnopravnost polova, do sada još niko nije dao pravi odgovor na to. Za početak priča koliko se zapravo muškarci i žene psihološki razlikuju. Uvek kažemo suprotni pol. Ni malo slučajno. Znači, mi smo potpuno suprotni polovi. Znači, dve planete, dva svemira, dva univerzima, potpuno različita istovremeno. U toj različitosti strašno kompatibilno. To je, i verovatno smo zato jedni drugima tako interesantni, ali smo apsolutno različiti i negde generalno mislim da nama suprotni pol, dakle ženski, to mnogo ranije shvati nego što mi shvatimo. Mi muškarci to nekako mnogo kasno shvatimo i iz te činjenice onako izađe dosta toga interesantnog što nam se dešava u životu. Tu mi, polazeći od sebe, pravimo raznorazne gluposti, nikad nam ništa nije jasno, a u stvari sve je vrlo jednostavno. One sasvim, znači one žene istu stvar vide iz potpuno drugog ugla, kao da je obrnuta slika ili tako nešto. U svakom slučaju, to tako treba. To ni malo nije mana ovog sveta, to je ukras ovog sveta. Te dve, na izgled suprostavljene, ta dva suprostavljena pola, međutim, naravno da to nije baš tako i to je nešto u čemu ja zaista uživam. Ali sam kasno shvatio to. Pa vidiš, ja sam se tim pitanjem zaista ozbiljno bavila. U predstavi Eufemizam koju igramo u Narodnom pozorištu. Naša žena iz radionice, znači iz koje je nastala predstava, bavili smo se i tim stvarima, čak i sa medicinske strane, ako ćemo pravo. Pa smo onda došli do zaključka da naučna istraživanja su pokazala da je spona između desne i leve hemisfere i tih snopova koji povezuju desnu hemisferu, desnu i levu hemisferu, gušća u ženskom mozgu. Tako je, gušća u ženskom mozgu, dok je muški mozak veći od ženskog. Ali muški mozak se starenjem brže smanjuje od ženskog. I s tim što taj snop koji povezuje i koji je gušći u mozgu između leve i desne hemisfere, omogućava ženama da malo drugačije funkcionišu. Naime, one mogu da se bave sa više stvari odjednom, a dok se vi muškarci koncentrišete, pa se koncentrišete, pa se koncentrišete samo na jednu stvar. I, na primjer, dve ili više žena sasvim uspešno mogu istovremeno da govore o različitim temama i da se u potpunosti čuju i razumeju. Razlike postoje na nekom emocionalnom i na socijalnom planu. Žene pokazuju neki višak emocija u posebno periodu kada se to odnosi na razvoj dece i tada su kod njih i generalno više razvijena osjećanja, odnosno emocije prema deci, pogotovo u nekim ranim periodima razvoja, što ne znači naravno da muškarci nemaju emocije prema toj deci, ali ipak su te emocije jače kod žena i zbog celokupne i biološke njihove uloge u procesu razvoja i brige nad potomstvom. U ostalim delovima emocionalna sfera što se tiče ljubavi, što se tiče sposobnosti za empatiju, odnosno za osjećanje, je stvarno individualna stvar. Imaćete žene koje neće imati empatiju prema nikome, odnosno sa osjećanje, kao što je to slučaj i sa muškarcima. Tako da tu nekakvu veliku statistiku i veliko određenje sličnosti i razlike ne možemo da određujemo čak ni statistički. Od individua do individua zavise te stvari. Rekla bih da su jedni i drugi iznenađeni civilizacijskim momentom, nespremni da
uđu u neki novi sistem, u neko novo društveno uređenje, pa i ekonomsko. I mislim da se to vrlo jasno odražava na njihov psihički razvoj. Jedni i drugi nisu više u pozicijama u kojima su bili, izgubili su uloge koje su imali, onako kroz tradicionalnu porodicu, kroz tradicionalni posao na kraju krajeva. I mislim da su sve ove okolnosti u kojima smo se našli, nove potpuno i za jedne i za druge, pa sad ko se bolje snađe. Ako govorimo o tome da li su možda psihički stabilni, ko je psihički stabilniji ili ne, mislim da se žene nekako brže dočekaju na noge, a muškarci su jednako stabilni, samo im je malo više, da kažem, vremena potrebno da bi se nekako ustabilizovali. Volimo da češkaju nam glavu, volimo ih, volimo jer uvijek su u pravu. Volimo ih zato što su najveća enigma, volit ćemo sve do kraja igra. Volimo ih kada od nas prave krivce, volimo ih čak i kada kidaju nam živce. Zašto ih volimo, sad pitate mene, volimo ih zato što su jednostavno žene. Iz svih ovih odgovora proizilazi naredno pitanje. Interesovanje muškaraca i žena. Ne interesuju nas iste stvari. Žene interesuje jedno, muškarce drugo. Da li tu ima pomirenje? Žene imaju strašno razvijenu percepciju detalja. One gledaju mnogo šire, za razliku od muškaraca koji su uvek fokusirani na određene, pragmatični, i u tome se razlikujemo. E sad, verovatno je dobro da se dopunjujemo i da naši vidici, odnosno ovo što vidi leva i što vidi desna, tek kad se sklope u celinu može da funkcioniše, da bude onako, da imaš stanje stvari iz oba ugla najbolje. U svakom slučaju uvijek mogu stvari da se pomire, ako se napravi jedan dobar kompromis. U suštini, jedan partnerski odnos treba da se zasniva na jednom prethodno dobrom dogovoru šta ćemo da radimo u životu. Mi možemo da podelimo uloge. Uloge mogu da budu podeljene na takav način što će muškarac prihvatiti neke, nazovimo ženske poslove, a žena suprotne poslove. Znači, bez kompromisa nema dobrog funkcionisanja. Sve ostalo će biti u nekakvom stalnom sukobu i stvarat će tenziju unutar jedne zajednice. Da li ona bračna, vanbračna, nije bitno. Znači, mi kao muškarci verovatno imamo nekad drugačije interesovanja i na estetskom, i na kulturnom, i na mnogim drugim planovima od žena. To nikako ne može da bude jednako. Žene će možda gledati neke serije koje su romantičnog karaktera, mi ćemo da gledamo akciju. Žene će se opredeljivati za neke fine sportove gde nema tuče, možda tenis, odbojka, dok ćemo mi možda gledati boksi, ragbi, tako fudbal gde ima dosta agresije. Žene su manje sklone za praćenje agresije, dok će muškarcima to biti možda i zadovoljstvo. Međutim, globalno je, treba napraviti jedan određeni sistem vrednosti koje naravno mora da oformi društvo i za koje nisam siguran da mi sad već da ga u takvoj meri imamo, ali ako se napravi kompromis o sferama interesovanja, onda će biti dobro pokriveno jedno i drugo. Ako oni ne mogu da se usaglasi, da se dogovore šta će ko raditi, da li će se jedan drugom prilagođavati njegovim sferama interesovanja, onda od tog bračnog odnosa neće biti ništa. Svedoci smo da se uloge drastično menjaju. Dakle, da se žene više interesuju za muške poslove, što je slučaj recimo kod mene, još, znači, da ne računamo sada kad sam završila fakultet i mnogo toga je prošlo, ali znam da je tada biti dirigent, a pritom i žena, bila velika retkost. Sada to više nije slučaj. Kao što recimo među kuvarima, dizajnerima, modnim kreatorima i tako dalje, po svoj prilici se očekuje da tamo budu žene, jer je moda u pitanju, ali tamo nalazimo muškarce. Dakle, mislim da su uloge samo nekako zamenjene i da jednako dobro funkcionišemo jedni i drugi. Ima pomirenja da... Znači, da se razumemo. Znači, ja pričam iz ličnog iskustva, pošto sam ja potpuni laik
po tom pitanju. Znači, iz mog iskustva ima pomirenja ako klimamo glavom i kažemo da da, potpuno je u redu to tvoje interesovanje. Inače, mislim da su nam ista interesovanja, ali da ih drugačije percipiramo i da je tu nesporazum. Inače nas naravno iste stvari interesuju, iste ili slične, samo što ih drugačije vidimo njihovu upotrebnu vrednost, drugačije prilazimo tim stvarima i od toga to dolazi. I inače nas iste stvari interesuju, potpuno iste. Znači samo, evo recimo, ako ćemo letovanje, naravno da i nas i njih interesuje letovanje, naravno da i nas i njih interesuje plaža i naravno da i nas i njih na plaži interesuju potpuno različite stvari u koje gledamo, mislim. To je tako. Jednostavno tako. To da su žene lepši pol, to je nesporno. Muškarci za sebe tvrde da su jači pol. Međutim, da li je to tačno? Ko je zapravo jači pol? Tendencija svakog partnerskog odnosa je osim pravljenja kompromisa i pravljenja dominacije. Bez obzira koliko to izgleda paradoksalno. Znači, neko mora da dominira. Da li će neko sad dominirati malo većim stepenom inteligencije, adaptibilnosti, načinom da možda podiđe partneru, a time ostvari dominaciju i da ga na jedan vešt način prevari u svemu tome, gde mislim da su žene malo vičnije i potapšaće nas po ramenu kako si se to lepo dobro setio, a ona nam je prethodnih 10 dana upravo pričala da šta treba mi to lepo da se setimo. Znači, sa tog stanovišta tu postoje nekakva veća vičnost i možda čak i biološka datost žena ili sociobiološka datost žena, da kroz takav način ponašanja naprave neku vrstu dominacije i da možda postanu jače. Prepuštajući ulogu na izgled muškarcu, da on bude na izgled jači pol i da se tako predstavlja u socijalnoj sredini. A kad se zatvorimo u 4 zida, onda se dešavaju verovatno različite vrste dominacija. Možda dominira muškarac i sad strogo iskritikuje ženu zašto se tako ponašala u društvu i da mu je time umanjila nekakav rejting. S druge strane, možda će mu ona reći da ona je htela nešto da kaže, a on to nije dozvolio, pa sad u 4 zida nikako ne znamo šta je i ko je jači. Podjednako smo jaki, da tako kažem, globalno, ali smo manje ili više jaki u određenim segmentima našeg svakodnevnog življenja. Svako za sebe misli da je najjači. To mislim da je nekako ta granica pomirenja. Prosto, kad se ja pogledam u ogledalo, kažem, ima li nekog jačeg od mene. To isto, verovatno, radiš i ti kad ustaneš ujutru, pogledaš se u ogledalo i kažeš, razbiću ih sve danas. Znači, mislim da to suštinski takođe ne može da se generalizuje. Može samo da se priča o pojedincima koji su izuzetno stabilni, jaki, ali mislim da ih ima na obema stranama. Ima i žena izuzetno jakih koje mogu da podnesu ogroman teret, kad kažem teret, mislim na teret života, na situacije, na te poslovne, kućne obaveze i slično, ali među muškarcima ih ima, ali malo ređe. Malo bolje razmislim. Ako jedinica mere je, pojma nemam, snaga kojom ćemo da lupimo ono što na vašarima što visi, onda smo mi jači pol. Ali pošto to nije jedinica mere, ja definitivno i kako sam stariji, tako sve više i više shvatam da u nekoj apsolutnoj kategoriji da su žene definitivno jače, da imaju više instrumenta koji su jači. I sad, valjda je logično, mi smo, po definiciji, mi smo negde fizički jači, bar većina muškaraca je fizički jača od većine žena. I naravno da mi u nekim teškim situacijama koristimo ono što je naša prednost, šta ja znam, kad izgubimo dah u nekom nalaženju suptilnih načina da rešimo problem, mi to probamo da rešimo onim čime imamo snagu. Žene, naprotiv, u startu koriste ono u čemu su jače. Znači, i u nedostatku snage morali su da razvijaju, šta, um.
Jako kasno mi to razumemo, jako kasno. Da čak i to stalno njihovo ponavljanje da smo mi jači pol je u stvari samo jedna jako lepa, slatka, ženstvena, meni jako simpatična manipulacija nama muškarcima. Ja to, eto, i to tako vidim. U svakom slučaju mislim da su one jači pol i meni definitivno to ni najmanje ne smeta. Sad bi trebalo da kažem da smo mi jači pol. Tako se bar tvrdi, ali zavisi iz kog opet ugla gledamo. Znači, da li smo jači ste sigurno, bar fizički, ali ne isključuje da smo mi ipak jače negde mentalno, psihički. U ovo vreme globalnih komunikacija nešto se teško zavodimo, a mnogo se lako razvodimo. Mnogi kažu da je direktna posledica ovolikog broja razvoda emancipacija žena. Otišla je stara, tradicionalna porodica, kad se znalo ko kosi, a ko vodu nosi, sad su neka druga vremena. Da li je to baš tako? Pa mislim da je danas velika hrabrost ući u zajednicu koja se zove brak. Zato što, znate ono, zaklinjete se ono, i u dobru i u zlu i tako. Onda kad ljudi jednostavno dođu u tu vrstu, nazovimo je, stabilnosti ili ravnoteže, onda po prirodi čovek uvek želi više. I sad tu nastaje prosto jedna, čini mi se, trka ko će pre ući u centar. Ako zajedno stignu na cilj, to je dobro i onda taj brak zaista potraje kroz vreme. Ali ako uđe jedan ili drugi u taj centar, to nije dobro za zajednicu, jer mislim da ta zajednica zaista predstavlja ravnotežu u koju i jedan i drugi podjednako ulažu sve svoje potencijale. Vrlo brzo se dakle desi da neko želi više, želi dominaciju u bilo kom pogledu i mislim da ova druga strana, kogod da je, da li je muškarac ili žena, više nema se više strpljenja kao što su nekad ljudi jednostavno imali strpljenja da čekaju da prođe vreme, pa da se pravi da ne vide nešto. Nema više vremena, živimo izuzetno brzo i mislim da smo svi svedoci toga da jednostavno kad ustanete od ujutru, izađete iz kuće, ne znate kad se vraćate, sve nešto merimo na sat, nije više za sat vremena ćemo se videti, nego ajmo za 10 minuta. Znači, sve se ubrzalo i nema više niko vremena da stane i da gleda da li je povredio partnera, da li nije. Razvodi su posledica loših porodičnih odnosa. Samo što je bilo ranije vreme da su žene bile učene da trpe te loše porodične odnose i da one skoro prekidaju svoju vezu sa primarnom porodicom onog trenutka kada se udaju. Čak jedno vreme je bilo sama si ga birala. A pre toga mi smo ti ga birali, jer je bilo vreme prvo da džiluga i ženitba, odnosno udaja prema tome kako se porodice dogovore, pri čemu je žena morala da trpi različite elemente, različite nepovoljne situacije u porodici. Sada se desila situacija da nisu se smanjili razlozi za razvod ili su se oni povećali. Samo su žene došle u poziciju saznanja da ne moraju da žive sa takvim čovekom sa kojim im ne odgovara da žive, koji ih maltretira, posebno ako dođemo do tih stvari. Tako da emancipacija žena u tom pravcu nije razlog za povećanje broja. Razlozi su isti. Loši partnerski odnos. Pa ja mislim da je možda, ako me pitaš o količini tih razvoda, nije, mislim, pitanje, ne znam, mislim da je možda bi i ranije bilo toliko razvoda da su žene imale hrabrosti da, ako imaju loš život, to i prekinu, a sad, valjda, sa ekonomskom sigurnošću, sa samosvesnošću, onda su verovatno hrabrije i pa nam se čini da je sada eto tako ekspanzija razvoda. Ali nekad je razvod, dobar razvod, bolji nego loš brak. Stojim iza toga. Verovatno da ima veze zato što
Mislim, nisam nešto mnogo razmišljao o tome, ali verovatno da to jeste tako zato što šta je emancipacija podrazumeva? Znači, ono, ajde, grubo rečeno, jedan veći broj informacija koje čovek ima, naravno i žena, i sa tim većim brojem informacija, naravno da i kriterijumi idu gore i sasvim je logično da ja u nekom trenutku počnem da gubim dah u ispunjavanju tih kriterijuma. Rešenje bude eto to, ej, ajde, da stanemo s ovim, da ti nađeš nešto sebi u skladu sa svojim mogućnostima, da ja nešto nađem sebi u skladu sa svojim kriterijima, vjerojatno da to ima veze s tim. Istovremeno mislim da nevezano sa emancipacijom, da ima veze sa onim da budem kraći, znači da koliko sam pažljivo nešto zasadio, tako će nešto i da mi uspešno nikne. Mislim, otprilike, veoma često vidim da se u te varijante ulazi veoma lakomisleno, sa jako malo poznavanja na kraju samog sebe. Jer neko će morati da ispunjava moje kriterijume. A da ja uđem u brak, a da ja pojma nemam koji su moji kriterijumi, naravno i druga strana, i naravno da jako brzo dođe do razočarenja. Kako ja saznam šta su mu kriterijumi, tako saznam da žena, ne znajući šta su moji kriterijumi, jednostavno ih i ne ispunjava. I obrnuto, naravno. I mislim da je tu negde, znači ta neka lakomislenost i definitivno mislim da nije baš mnogo mudro u današnje vreme da neko ko ima policijski je punoletan, u policijskom smislu punoletan, da misli da je zreo za odnose sa suprotnim polom. Mislim da tu treba jedna drugačija vrsta zrelosti, ne policijska, ne administrativna. Pravnici kažu zakon je eksplicitan. 30% žena mora da bude u organima vlasti. Međutim, da li je to degradirajuće i za koga? Da li za muškarce ili za žene? Muškarci startuju sa 0%, žene sa 30%. Kako vi gledate na to? Nisam baš siguran da je takvo zakonodavstvo u zemljama sa dugačkom demokratskom tradicijom, nego tu se bore persone, ličnosti kao političari, bez obzira da li su oni muškarci ili žene. Da biste došli do stadijuma da će se boriti ličnost žene protiv ličnosti muškarca za neku političku poziciju, vi verovatno morate prvo da uvedete zakonsku obavezu da mora da budete 25, 30, 40% žena u nekim državnim institucijama kao što je parlament ili neke druge okolnosti, da stvorite preduslov da se kroz godine razvije sistem vrednosti gde ćemo izbaciti ovu brojku i možda će njih biti 60% zbog kvaliteta koji poseduju. U svakom slučaju, diskriminatorski je i za muškarce i za žene. Šta ako na tržištu političkom, na primjer, imate takvu situaciju u kome imate stvarno 80% kvalitetnih muškaraca, a svega 20% kvalitetnih žena? Ili obrnuto? Znači 30% i sad ja imam u partiji 40% žena, ali neću da ih stavim jer mi je dovoljno 30%, a ostali će biti muškarci. Znači diskriminušu se na neki način i muškarci i žene. Svedoci smo toga da bez obzira na tu prividnu prednost, mislim da ipak žene nemaju toliko uticaja u politici, da će uvek glasači da se odrede i opredele za muškarca. Ako imamo negde u osnovi, u početku svake priče, svake priče koja ima neku sociološku osnovu, da smo mi ljudi, da smo jednaki, onda ne razumem zašto 30%. Zašto samo 30%? Zašto? Ili, ajde krenem s druge strane, ako njima neko garantuje 30%, da li to znači, a ne? Ne znači da meni garantuje 70%? Ne. Stvarno ne vidim. Stvarno ne vidim i mislim da je to pogrešno zato što jednostavno, ako je to u parlamentu, na primer, da samo jedan procenat koji zakonski moram da ispunim, ali on pogrešan, nije dorastao svom, svejedno s koje strane, nije dorastao svom zadatku, pravi velike državničke i svakojake štete. I mislim da jednostavno
pamet i pametna rešenja nisu stvar nekog procenta, nego jednostavno pamet i pametnog rešenja. I mislim da nijedan normalan muškarac ili nijedna normalna žena neće odbiti pametan predlog ili pametnu misao zato što je ispod cenzusa od 30 ili preko cenzusa od 30%. Mislim da je to, bio bi protivprirodni blud. To je toliko glupo da nemam reči, mislim. Tako da mislim da je to jedno od usput puno rešenja koje me iskreno rečeno zasmejavaju. Šta ćemo sa tim ako ima recimo 50% dobrih žena za skupštinu ili za parlament? Ili za, kako da to kažem, ne znam, za neko mesto, visoko mesto, pozicionirano, tipa direktor, rektor, na primer, gradonačelnik ili slično. Šta onda raditi? Kakvi su to proračuni? Ako vidimo, recimo, da, ja čini mi se da od osnivanja univerziteta do danas nisam čula da je neka žena bila rektor univerziteta. Ne verujem da od toliko profesora, odnosno profesorica, na univerzitetu nijedna nije zaslužila to mesto. Takođe, mislim da je vrlo malo verovatan slučaj da ćete naći direktorku bolnice ili kako se to već zove, načelnik kliničkog centra, da bude žena. Pa onda recimo, da ne pričamo o nekim drugim funkcijama. Dakle, žene su uvek negde u pozadini. One će biti prorektori, bit će zamenici gradonačelnika, bit će zamenik predsednika skupštine ili slično. A taj frontalni, frontovsko mesto je namenjeno muškarcu. I mislim da su u tom smislu, zaista još uvek smo negde na početku, tih 30% ništa neće doneti, jer ispunjavanje kvote od 30% ne znači da mi trenutno imamo 30% spremnih žena da uđe u politički svet, da uđe u svet rukovodstva, bilo čega, pa i neke najmanje firme. Mislim da tu se strašno greši sa ispunjavanjem kvote i da se zato i dovodimo do ovde. Zato što smo neke sposobne ljude i sposobne žene ostavili negde po strani, a ispunili smo kvotu sa nekih 30% koje baš i nisu prepametne da bi tamo sedele. Ispunjavanje kvote samo po sebi mislim da je velika greška, ali da treba pustiti žene u ravnopravnu trku sa muškarcima, treba, ali ja mislim da za života neću to dočekati. Ženski deo populacije tvrdi da živimo u svetu muškaraca. Međutim, da li je to istina ili je samo privid? Ako je naša stvarnost takva da, evo, počevši od televizijskog programa, gledamo Menjam ženu, gledaj majku, biraj ćerku, ne znam, oženi se domaćine. I svaki put je muškarac u prilici da bira i da menja i da onda ne znam, to valjda dovoljno govori o stvarnosti našoj. Ne znam što drugo da ti kažem. Osim što one to kažu, ja mislim da se one nadaju da žive u svetu muškaraca. Mislim da je to potpuno logično, kao što i mi mislimo da i želimo da živimo u svetu žena. To je prilično prijatno za većinu muškaraca. Šalim se, naravno. Mislim da to više nije. Mislim da to više nije tako da se na osnovu nekih izdvojenih slučajeva, ja sad pričam iz svog iskustva, naravno, mislim, svog iskustva ne samo ličnog, nego svog iskustva sa komšilukom, sa svojim roditeljima, naravno u svojoj porodici, mislim da to stvarno više nije istina. Čak kad kažem više, to bi značilo da je to nekad bilo. Ja, iskreno rečeno, nikad to nisam primećivao. Zaista ne. U ostalom, evo, u firmi u kojoj ja radim, svaka vrata na koja moram da kucnem, iza svih tih vrata se kriju žene. Ne kriju, tamo su žene. Znači, sva vrata gde moram, ona vrata gde ne moram da kucnem, tamo su muškarci. Tako da mislim da teško da bi ja mogao da budem neki svedok da su nešto ženska prava ugrožena. Naravno, osim u nekim slučajima za koje se ja bar nadam da su samo izdvojeni slučajevi, jer generalno vrlo, ja bar burno reagujem na nepravde koje se nanose i muškarcima i ženama i bez ikakvog
procenta u tome, nema nikakve veze. Kad kažete svet muškaraca, to znači da oni sve određuju. Ima to neko utemeljenje. Ali s druge strane, ako posmatramo kako ti muškarci donose odluke, ko ih uči da odlučuju, da li otac sedne s njima da razgovara kad su mladi ili majka sedne sa njima pa porazgovara, pa na kraju, ako imaju sreće da nađu dobru saputnicu u životu, onda ona sedne sa njima pa pregovara i to baš dobro pregovara. Recimo, da li dete treba da ide na ekskurziju ili da li treba da mu se kupi novi auto ili, ne znam, roleri. I on donese odluku. Moram da vam kažem da sam ja prilično zbunjena, zato što mislim da su žene vladari iz senke i da mudre žene znaju da očuvaju svoje brakove, svoje veze, znaju da saopšte muškarcu želju sobstvenu ili želju od interesa za porodicu, a da on onda donese odluku. I to je najbolja moguća kombinacija. Ima elemenata na osnovu kojih se može govoriti da se živi u nekakvom svetu muškaraca prema rukovodećim funkcijama u poslovnim krugovima ili u eventualno političkim krugovima. Žena mora da kreira svoj život da živi u svetu muškarca i žene kao što to mora da kreira i muškarac. Jedni bez drugih ne možemo. Ko kako osjeća, ko dominira, verovatno će takav utisak i imati. Ja imam utisak da je trenutno naše društveno stanje takvo da sa stanovišta socijalnih pozicija živimo u svetu muškaraca. Sa stanovišta bioloških pozicija mi živimo u svetu žena. Broj žena je daleko veći. U Rusiji imate 10 miliona žena više nego što je to broj muškaraca. Znači, pitanje je da li ćemo gledati samo socijalnu ili biološku komponentu ili ćemo združeno to gledati pa ćemo doći do nekog verovatno nerešenog rezultata. Volimo ih kada odnos prave krivice, volimo ih čak i kada kidaju nam živce. Zašto ih volimo, sad pitate mene, volimo ih zato što su jednostavno žene. Postoji jedna sociološka teorija koja kaže da u teškim vremenima žene preuzimaju odgovornost, a da se muškarci povlače. I jedna demistifikacija televizije. Ovo je pitanje supruge našeg budućeg sagovornika. Ako je ona to rekla, ona se bavi jednim sličnim poslom, ona bi morala da znači da zna da u stvari krajnja rešenja donose oni koje nikad ne vidiš u prvom planu, nego oni koji sede negde u mraku i nešto režiraju ili montiraju. Eto, ja otprilike to tako vidim. Pa vidiš, pre jedno, ja mislim, 2500 godina Aristofan je napisao jedan komad, odnosno komediju. Zove se Lizistrata. I u tom komadu žene koje su ogorčene na muškarce koji vode ratove besomučno godinama, uzmu stvar u svoje ruke i bore se za mir tako što ukinu, odnosno stave veto na bilo kakvu ljubav, fizičku i bilo kakvu, te tako dovedu muškarce pameti. Znaš, tako da mislim da žene jesu negde u tom smislu pametnije, mudrije i mislim da su bolje diplomate, za razliku od muškaraca. E sad, da li će da primene ovo, nije loš recept, da ti kažem. Žene imaju kapacitet za izdržljivost i za brigu o porodici. To je ono što ih odlikuje i one će maksimalno usmeriti svoju pažnju da sve potrebe koje se ne dotiču porodice, a teško je vreme, znači sada će se usmeravati prema porodici i njenom opstanku. I sa tog stanovišta možemo da kažemo da su žene možda u tom segmentu jače, upornije, doslednije da sačuvaju porodicu, pogotovo decu. A u ostalim segmentima da su žene te koje idu u prvi plan, znači idu kao frontmeni da bi prevazišli neko teško vreme, to je
kao na početku što sam rekao, stvar je individualna i zavisit će od tipologije partnera. Znate, i u dobrim vremenima vi imate neko koji, i vi imate žene koji su frontmeni u porodici i muškarce koji su pasivni. Tako da nekog definitivnog odgovora nema. Uglavnom, onda je ono mesto na kome su posebno ovako spremne da se istaknu i da preuzmu vodeću ulogu, to je ono što je vezano za porodicu i u dobrim, a posebno u teškim vremenima. Pa mislim da je to prirodno i vrlo tačno. Prirodno u jednom zaista ozbiljnom trenutku, recimo za porodicu i za stabilnost porodice, mislim da žene tu instinktivno, prosto onako majčinski, preuzimaju tu ulogu zaštitničku u smislu očuvanja svoje familije i najbližih. I mislim da su spremne da urade sve da njihovoj porodici bude dobro. Ne mere nikakvim drugim aršinima, osim tim emotivnim i duboko negde iskonski utemeljenim. A muškarci to povlačenje ne doživljavam kao njihovu nespremnost da se žrtvuju, nego kao jednu prirodnu zatečenost. Znači, mislim da to negde duboko datira još iz detinjstva, a možda zavisi od tradicije društva u kome su vaspitavani. Znači, te neke stvari koje ste naučili u detinjstvu, kako da se nosite sa teškim stvarima, kako sa lakim, kako sa ovim, kako sa onim, mislim da se negde začinju još u vreme određivanja onih igara po dvorištu, igranje s lutkicama, igranje s ovim. I to igranje dečaka sa puškama mislim da je čista izmišljotina. Iako je autor ove emisije Kobajagi Muško sve češće postavlja neka ženska pitanja, pa jedno od njih je da one tvrde da bi svet bio drugačiji, lepši i humaniji da se žene pitaju. Da li je to istina? Naravno. Prosto i jasno, naravno. Apsolutno se ne slažem s tim i ne mislim da ima ikakve veze sa tim da li je neko muško ili žensko. To ima veze sa nekim karakternim osobinama koje nisu polno uslovljene i verovatno bi užasno dugo trajalo kad bi ja sad počeo da nabrajam ženska poznata imena koje su bila na nekim, ajde, pre svega političkim mestima kroz istoriju od kojih bi se svima digla kosa na glavi. I nikad ne bi poželjela i tako nešto. Naravno, ima odgovarajući broj muškaraca od kojih se isto diže kosa na glavi. Znači, mislim da to zaista nema nikakve veze. Mislim da ima veze sa karakterom čoveka koji se gradi, verovatno počne još kad smo mala deca, roditelji, da nam grade to kakav emotivni odnos imamo prema drugim ljudima. Onda ćemo biti dobri ili loši i to nikakve veze nema. Znači, mislim da sam podjednako sretao dobri i loši ljudi i na jednoj i na drugoj strani. I na jednoj i na drugoj planeti. I planeti žena i planeti muškaraca. Mislim da to nema nikakve veze. Nikako. Da je ženama dato ono što je dato muškarcima, da od samog starta, znači, budu predodređeni na te pozicije, da donose odluke, da jednostavno vladaju tim i svačim. Da su one bile u toj poziciji, mislim da bi se doveli do iste ove tačke. Potpuno bi bila jednaka borba. Znači, one bi bile već ovde gde su sada muškarci. Onda bi se muškarci nešto borili za tih 30% ulaska u te neke skupštinske i tako. Znači, ne verujem da bi bilo bolje, ali mislim da je za jedno moderno društvo strašno važno da prestane da deli na muškarce i na žene, ljude koji se razumeju u svoju struku, na koje možete da se oslonite, znači, u svakom pogledu, koji su ljudi od poverenja, koji neće izneveriti one prave, da kažem, ljudske vrednosti, što u neku ruku predstavljaju čast i poštenje. Ima nas raznih i mislim da se nismo baš dobro rasporedili. Nisam baš ubeđen da je to tako. Imao sam prilike da pratim
da budem možda savremenik, situacije u kojima su u nekim strukama gde se ja dodirujem žene bile rukovodioci. Nije bilo tako srećnije stanje za ostale zaposlene u odnosu na period kad su bili muškarci rukovodioci u tim istim ustanovama. Neki su bile čak možda i, ajde blago rečeno, samo više energičnije, da ne kažem i nešto drugo, u odnosu na prethodne muškarce koji su bili rukovodioci u tim ustanovama. Možda su kroz tu energiju i neku vrstu agresivnosti. Znači, agresivnost ne mora da ima pežorativni i negativan predznak. Mogli da budu bolji organizatori, ali su istovremeno i oni koji su radili sa njima bili u jednoj permanentnoj tenziji kakva će biti sledeća namera i kako će moja šefica, moja direktorka da realizuje tu nameru. U principu, ako se misli na svet u kome žene vladaju, onda će na vlast doći one žene koje imaju potrebu da vladaju. A potreba za vlašću je gotovo identična i nosi identične karakteristike i identične posledice po ostatak, po okolinu oko vladara, u različitim segmentima društva, koje imaju i koje nose i muškarci koji su na vlasti i žene koje su na vlasti. Najveći broj ljudi koji ne vladaju, nemaju potrebu da ispolje agresivnost i u tom pozitivnom smislu, zato su oni verovatno ne prijavljuju za te funkcije kao što su vlast na bilo kom mikro, makro ili globalnom nivou. E sad pitanje za vas, gospodo. Kako vi zamišljate pravu ženu? Kako da ti opišem nešto što mislim da je neopisivo? Da, da. Kako bih rekao? Mislim to, verovatno, opet verovatno zavisi naravno koga pitaš. Kad bi postojala definicija, onda bi svi gledali za tom jednom ženom. Nije tako. To... vremenom sam ukapirao da je prilično kvalitetno da muškarac i žena koji žive zajedno i na neki način trebaju da imaju slična interesovanja, a da o rešenjima u okviru tog interesovanja imaju različite stavove. I onda to svaki dan čini jako interesantnim. Znači, interesuje nas ista stvar, a potpuno drugačije vidimo kako da je rešimo. U našem konkretnom slučaju oboje se bavimo sličnim poslom i stalno nam se ukrštaju poslovi i naravno da pitamo jedno drugo i jako retko se slažemo u rešenjima, ali zajedno damo dobro rešenje, to je. Eto, mislim da je to u tom segmentu. Ako si me pitao kako fizički treba izgleda, ja stvarno mislim da čak i ako jedan muškarac daje mišljenje, ne može da ga da, jer jednostavno bi to bilo sužavanje percepcije žena, što je nepoželjno, ja mislim. Da, ima kapacitet da voli partnera, da ima kapacitet da voli svoju decu, da ima kapacitet da voli bližnje. To su sve različite vrste ljubavi. Tako da su to neke ovako osobine žene koja bi bila pogodna ne samo meni, nego verovatno i svakom muškarcu, a još ako ima dobre estetske osobine, to je onda posebna draž za muškarca koji je partner. I isto pitanje za vas, moje dame. Kako vi zamišljate pravog muškarca? To je ili muškarac ili nije. Mislim, znači, šta je muškarac? Pa znate, meni je recimo potrebno, budući da dugo živim sama, vrlo sam osamostaljena u tom pogledu, dakle, brinem o sobstvenom životu, uzimam ga u ruke kakav god da je, da li je dobro, da li je loše, znam s tim da se borim. I taj ko bi trebalo da uđe u taj neki prostor, zaista bi trebalo da predstavlja oslonac. Biti oslonac nekome ko je našao neku ravnotežu sa samim sobom je vrlo teško i mislim da bi trebalo da bude
jak, fleksibilan, pa i trpeljiv, pa i duhovit. Ali sigurno je to neko ko može da me nasmeje i neko kome bi bezuslovno mogla da verujem. Idealno muškarca, zamišljam. Idealan muškarac za mene je muškarac kome sam ja idealna žena. Istorija kaže da je prvo postojao matrijarhat, pa on nije valjao, verovatno, pa je došao patrijarhat. Pa onda nije valjao ni on, pa smo došli na nigde. A ja vas pitam trenutno u Srbiji, da li živimo u matrijarhatu ili patrijarhatu? Rekla bih da je matrijarhat još uvek na sceni, mada ja lično volim tu čvrstu ruku, da to tako kažem. Znači, ja sam vrlo, vrlo dugo bila ubeđena da sve odluke donose muškarci, da su oni vrlo važni i nezaobilazni segmenti u društvu, ali nekako mi život ubedio suprotno. Kažem vam, znači, žene ne vladaju vidljivo, transparentno svetom, ali su sigurno vladari i senke. Apsolutno ne znam ni šta bi trebalo jedno da bude, ni šta drugo, stvarno, ali pojma nemam šta da ti kažem. Ne znam, stvarno ne znam. Ne znam ni šta. Znam one što smo učili u školi, definicije matrijarhata i patrijarhata, ali ja to niti sam tad nešto, Bog zna kako, razumeo, niti danas to baš razumeo. Ne znam. Evo sve vreme odgovaram na tvoja pitanja. U stvari, taj dualizam večiti i ta formula muških, ženskih poslova, muško-ženskih odvajanja ili, ne znam, patrijarhat ili matrijarhat, prosto mislim da se treba manuti toga. Imamo negde brakova gde je matrijarhat, negde gde je patrijarhat. Tako da mislim da treba da se manemo toga da prosto bi najbolje bilo da budemo kompatibilni. Mi smo u stvari jedno celo, pa eto sad najbolje funkcionišemo kad smo zajedno. Samo naravno tolerantnost, razumevanje, poštovanje, to je inače po meni negde ključ za bilo kakve odnose, za bilo koje odnose. Pa je tako, naravno, između muškarca i žene. Ali prosto, samo zajedno mislim da možemo dobro da funkcionišemo i da se na taj način dopunjujemo. Ja ne znam gde i u kom sistemu u Srbiji živimo, da li je to matrijarhat ili patrijarhat. Nije mi jasno u koje vreme živimo i sa stanovišta muško-ženskih odnosa i sa stanovišta nekih širih društvenih odnosa, tako da ne bih znao da vam kažem odgovor na ovo pitanje. Možda će one koje malo favorizuju lošu poziciju žena biti razočarane tim odgovorom, jer će očekivati odgovor da je patrijarhat, ali nije mi jasno u koje je doba, društveno doba mi danas živimo u Srbiji. Imaš pamet, imaš dušu, imaš. Ne oslanjaj se previše, ni na jedno, ni na drugo. Drži se žena. Stav Niške televizije je totalno jasan. Dve žene, dva muškarca. Ravnopravnost do kraja. Zdravi bili.